Sada bi ponosno pozvao još jednog našeg prijatelja, čoveka koji je pod parolom globalizma u okviru NATO snaga 2000. godine došao na Kosovo i tu je video šta je istina, a šta ne, i tu ga život slomio. Molim vas, pozdravite norveškog viteza Kristijana Kaša, prijatelja srpskog naroda. Hvala Damjane. Pre svega, što moramo da pamtimo, pomaže Bog. Mi smo pevali malo pre. Kosovo je srce Srbije, ali mi smo 5, 6, 7 hiljada ljudi. Nismo pevali kako treba. Ja sam navijač. Norveški klub Rosenborg. Ajmo bez mikrofona. Kosovo je srce Srbije! Srce Srbije! Srce Srbije! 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 Tako je, braći i sestre. Znao sam da ste mogli bolji. Znao sam. Ajmo da uzmemo neki papir da ne zaboravim što ću da kažem. Norveška me zvala u 2000 godine da budem portparol za okupacijske snage NATO, KFOR, na Kosmotu. Ali onda kasnije sam shvatio da nismo mi bili snagu ko će da brani ljudske prave, demokraciju i da spasi srpski albanski narod. Mi smo bili snaga za zlo. I ja sam ovde, pored vama, i tražim svaki dan oproštaj za ovaj arogantni čovjek koji sam bio. Kad sam verovao da mi smo radili dobre stvari, da organiziramo demokratiju i slobodu govora i ljudske prava, mi smo pravili haos. Od 24. marta 2011. godine sam tražio oproštaj svaki dan. Onda sam bio na RTS-u. I ja tražim vama oproštaj za ovaj čovjek koji sam bio. Ali pitanje je šta možemo da radimo sada. U Beogradu imamo norveški ambasada. Imamo i vojni ataše. Imamo i asistent za vojni ataše. Oni su aplicirali za novi čovjek. Ja sam mislio da apliciram tamo, da budem protiv NATO, ali ne bi dobio poziciju nikako. Ali njihovi vrhunski cilj je da pravi pritisak na srpski vlada, da prihvati antidemokratske i globalističke organizacije kao i EU i NATO. Sve jedno. Ali oni žele da i Srbija prihvati nezavisnost takozvani država Kosovo. Ali moj cilj ovdje je jasno. Ali treba mi vaš pomoć za to. Hoću da imam više utisak o Srbiji nego norveški ambasada. Jer vi možete da me pomognete da imamo glas ovdje i u Srbiji. Da norveška ambasada zna da postoji i patriotski Norvežani koji su protiv NATO, koji su protiv EU, koji misli da Kosovo je srce Srbije. I ja hoću da pravim izazov za NATO, za javne debate, gdje imamo činjenice, samo činjenice,
I onda možemo, ja se nadam da svi su potpisali peticiju, da ne treba NATO kancelariju Ministarstva odbrane. Ako niste potpisali, idite tamo na sto. Uzmete i tamo moje visit kartice, da budemo u kontaktu. Ali ja sam došao ovde i sa poruku ohrabrenja. Imamo tri vrste ohrabrenja koje hoću da ispričam sa vama. Najvažnije vrste ohrabrenja, to je duhovno ohrabrenje. Da se pamti na naše vere u Isusa Hristos. Ako lidere u Srbiji shvati ozbiljno svoje vere, onda možemo da se smanjimo korupciju, nepotizam i svašta. A da imamo veran narod, to je najvažnije. A drugi vrste ohrabrenja, to je politički ohrabrenje. Mi smo čuli Nemaca koji je pričao da EU i NATO to je isti stvar. Biće EU vojska ili NATO vojska. Ali mi možemo da imamo odlično vreme bez EU i bez NATO. Ne treba mi to. Da ne zaboravim, mnogo mi je bio bolno da čujem doktorka Jovana kad je pričao. Nije mi bio prijatno uopšte. Mnogo neprijatno, ali je mnogo potrebno da čujem svi žrtve koji su poginuli od 99. Svi civili. A treći način ohrabrenja, to je poslovno ohrabrenje. Mislim na patrioti, kupi patriotski. Ja hoću da ohrabrim srpski biznis da razvije svoj posao. I sada sam pravio nov sajt. To se zove ohrabrenje.com. Ja se nadam da ja mogu da budem snagu ohrabrenje i za vas. Inspiracije kao čovjek kao došao bivši NATO oficir. Mi znamo da Facebook, na primjer, oni sklone vaše Facebook profile ako si patriot. I glavno sedište Facebooka na Balkanu, to je u Hrvatskoj. I što će biti onda? Ja se radujem da RTS je danas sa nama, ali imamo teško pristup da redovno budemo na RTS. I mi moramo da pravimo naše nezavisne mreže. Da može biti 50.000 umjesto 5-7 ili 5-6-7.000. I zato što vas molim, idite sada, uzmite vaš mobilni telefon, idite na ohrabrenje.com, ohrabrenje.com i podelite vaše e-mail adrese sa mnom. Ima kutija tamo gore. Malo je nezgodno sa mobilni telefon danas, ali bit će, preko dana će biti mnogo lepše. I onda mogu da vas pošaljem e-mail kad pišem novi članak na mom website. I uzmite i visit kartice. I idemo samo dalje za naše jače i nezavisne mreže. Idemo samo dalje do pobede. Nema podela! Nikada! I sada na kraju, ja se nadam da ovo govor će biti na norveški RTS večeras. Da, ali treba mi vaš pomoć. Neki od vas novinari koji snima. Treba mi ovaj snimak da odmah pošaljemo vesti, da bude tamo na vesti u 7 sati u Norveškoj. Ajde, daj snimak i idemo samo dalje. Hvala.
Hvala, Kristijane. Jedno dete od 4 godine je nažalost ostalo simbol stradanja srpske dece 1999. godine. Za malu Milicu Rakić je ispisano